Rakan, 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 ne. Ne, on je hrvatski, Al Pacino, samo malo niži. Beduin? Hrvoje Kečiš. Ni vrit, ni mi. Dođi gazdo, slikat ću te ja sa idiotom. Rekao, ne, s političarima se ne slika. Ne! Da budi duhovit. Pogledajte najnoviji hit satiričkog kazališta Kerempuh. Autorski projekt Olivera Frljića. Jazavac u Kerempuhu!